Izgubljeni svet. Wow. Ratne igre. Tako je mirno. Zatišje pred dvoru. Čekaj samo da čuješ moju grmljavinu. Ne mogu da verujem da se ovo dešava. Sve što se do sada dešavalo je prouzrokovalo ovo. Ništa ne može zaustaviti ono što dolazi. Danas je 2. avgust. Prošlo je skoro 2 meseca od kako je počeo rat između Ajara i Majmuna. Postalo je veoma loše. Toliko loše da smo morali da ostanemo u selu i prestanemo da tražimo put koji vodi odavde. Kao i put do mog oca. Mina kaže da je ovako svake godine. Za vreme berbe, majmuni napadaju i otimaju hranu. Ovog puta je drugačije. Ima više majmuna nego ikada. A što je još gore, majmuni rade nešto što do sada nikada nisu radili. Napadaju kao vojnici i ne prestaju. Povređenih Ajara. Roxton se ponudio da pomogne. Čak se i Maplewhite pridružio. Roxton je ubedio Ajare da je vreme da promene način borbe protiv majmuna koji su koristili vekovim, da moraju da koriste moderno oružje. Profesor Summerlee je predložio sjajnu ideju da uplaše majmune i vrate ih na drveće. Ali nije. Molim te, mama, molim te. Previše je opasno, Billy. Ali majmuni su otišli. Njihov napad je prestao. Za sada smo bili uspešni, ali ko zna šta će se sledeće dogoditi. I dalje je veoma opasno da se vratimo u kamp. Molly! Sigurno bi volela da vidiš ovo. Dolazim. I ja. Hajde, momče. O, ne, ti ne. O, nema. Idi, nađi Minu i vidi šta možeš da uradiš. Ja već znam šta mogu da uradim. I to ću i uraditi. Majmuni se prilagođavaju i uče kroz primere. Razvijaju se, a da mi to i ne primećujemo. Te dlakave zveri imaju više mozga nego što smo mislili. Nažalost, tako je. Majmuni nikada ranije nisu ovo radili.
Uvek smo se borili rukama. Oni napadnu, mi se odbranimo, oni pobegnu. Ovo mora da se završi. Ovo je samo početak. Kako to mislite? Moji ratnici će osvetiti svoje prijatelje. Verovatno će i Majmoni uraditi isto. Mogu pobediti samo jedni. Moramo promeniti odbranu. Ne želimo da više majmuni koriste naše ideje protiv nas. Ako nauče da koriste naše katapultove, neće još dugo biti sela Ajara. A sigurno neće opstati ni naš kamp. Ovo ćemo morati da uradimo na njihov stari način. Jedan na jednog. Borba rukama. Napokon govorite mojim jezikom. Majmuni predstavljaju veliku pretnju. Naučili su trikove naših nečlanova. Naše pobede vode do konačne pobede. Razoružali smo našu odbranu, carice. Žao nam je zbog poginulih ratnika. I mi smo krivi, Lorde Džone. Kao što i mi učimo, tako i oni uče. Naše učenje nam govori da svi mi potičemo od njih. Kao što Darwin kaže, sva živa bića danas su rezultat milionima godina duge evolucije. Ma sve je ova ludost. Trebalo bi da se aktiviramo, da upotrebimo sve što imamo. Ovo je rat, treba mi njih prvi da napadnemo. Da ih pogodimo kada siđu s drveta i spalimo njihovo selo do zemlje. Mi ne želimo da ih uništimo. Oni su deo prirode. Njihov nestanak može izazvati neravnotežu u prirodi. I upravo zbog toga su pre mnogo godina drevni narodi uništeni. Mi ćemo rizikovati. Hoćemo? Sebe? Ja ipak ne bih rizikovao. Sebe? Možemo se samo nadati da nisu naučili neke druge stvari koje ste izumeli. Ili ćemo se naći u još većoj opasnosti. O, Bože. Ovo je definitivno bila loša ideja. Žao mi je što si pošla sa mnom, Mina. Ali morao sam da se vratim do drvene kućice po moje stvari. Ovo je jedina fotografija mog oca. Napustili smo kamp veoma brzo kad je rat počeo, tako da sam imao vremena samo da zgrabim moj dnevnik. Nikada do sada nisu koristili mrežu u borbama. Izgleda su to videli od nas. Pametne životinje. Naša legenda kaže da oni nisu životinje bili. U svakom od nas leži deo njih. Ako se mi ne oslobodimo, oni će uzeti taj njihov deo natrag i pojeći ga za ručak. Ne misliš da će se koja razmestiti ako sazna za ove zamke, a? Trebalo bi da ih skinemo od ozgo, a ne da ih pošaljemo gore. Šta me briga, da su mi dali 5 ratnika, ja bih do kraja nedelje zatvorio ove majmune i poslao ih u zološki vrt. Osim toga, mi moramo i sebe da zaštitimo dok se rat ne završi. Vi znate šta radite? Pa naravno da znam. Billy? Billy? Ima li ga, a? Nije ovde. Proverili smo u selu. Koja je rekla da je bio sa Minom, ali da ih niko nije video već nekoliko sati. On je mislio da je bezbedno da se vrati, ali to je bilo pre nego što smo pronašli zamku majmuna. Bolje da obavestimo Ramna kada možda imamo problem. Glava!
Vidimo se kasnije, naivčine. Dobro je što sam se ja dokopao ovoga pre Rockstona. Šefe. Prestani da mucaš. Gle. Imamo goste. I kralj majmuna lično. Ako se njega otarasimo, ostali će pobeći. Ha. Hoćete još? Ajde, dođite! Imam te! A? Šta kažeš? Aha! Opa, ako je to ono što želiš... Sada, hajde da pošaljem ovaj mali paketić carici da dobijemo nagrade jer smo svima spasili zadnjice! Gore! Pobeda! To će im pokazati. Da se više ne kače sa nama. Ali oni nas nisu povredili, Billy. Ne treba da budemo srećni zato što pate. Bolje oni nego mi. Majmuni i ratnici misle tako, ali ne moramo i mi. Ali mi smo u ratu. Oni su naši neprijatelji. O, Bože! Dobro, manite se, budalaština. Zar nikada niste vidjeli ratnog zarobljenika, a? A ovaj ovdje je prava premija. Bilo ga je teško uhvatiti, ali možete da nam zahvalite na pobjedonačnoj proslavi. Znate, šta ima za večeru? A kako i? Polako, momci. Ne morate odmah da ga ubijete ovdje. Ajde prvo da se zabavimo malo sa njime. Čekajte. Mina! Odakle vam to? Ne znam. Dlakava nakaza, samo što nije bila napala naš kamp. Ali oni njegovi drugari za sebe nisu nam dorasli. Bismo ih uhvatili u mrežu. Budale! Zar niste slušali šta smo pričali? Majmuni koriste našu tehniku u borbi protiv nas. Koja zna šta radi? Gde je moja ćerka? Preklinjem, gde mi je ćerka? Ramnak, prati ga. Ja moram ostati s našim narodom. A, kako da ne? Pustit ćete ga da ode, a? Hajde da već jednom završim ovaj rat. Iskoristite ga da primam i ostale u zamku i izbrišite ih sve kada vam kažem. Ali nemojte se vratiti plačući po pomoć kada ovi majmuni se budu nameračili na vaše meso. A bit će vam žao što me niste poslušali. A ja vas slušam, šef. Da, ali ti nemaš drugog izbora. Ono je dobro, budi se.
Ej! Nema na čemu. Drago nam je što niste povređeni. Mi vam ne želimo zlo. Da, ako su naši roditelji neprijatelji, ne moramo i mi da budemo. Hvala. Ne, hvala. Nisam trenutno baš toliko žedan. Treba da popiješ kako bi im pokazao da ih se ne plašiš. Mislim da ću povratiti. Vaš red, vaše visočanstvo. Baš ti hvala, Billy. Teško tebi. Ako su deca upala u neku tvoju zamku, dobit ćeš batine koje nećeš zaboraviti do kraja života. A to nije naša zamka. Majmuni su sigurno našli tvoju zamku, a onda napravili istu takvu. Voleo bih da ga udarim za svaki slučaj. Zbog tvoje gluposti, Billy i Mina su u opasnosti, a da ne pominjem da smo i mi takođe. Čitua! Tači! Nazad u selo. Moramo se pripremiti za poslednji napad. Naravno. Hvala. Imaju ukus bombona. Hej, to je moje. Jack. Rekao je Jack. Ti znaš mog oca, mog tatu. Da li znaš gde on sada? Molim te, reci mi gde je moj tata. Šta je bilo? Nikada niste videli da neko plače. Vjerovatno nisu. Oni znaju gde je moj tata. Oni znaju. Prestanite. Ne možemo nastaviti sa borbom. Bilo kako bilo, ovaj rat se mora završiti. Vi ste vekovima živjeli zajedno na ovom mestu i održavali ravnotežu, a onda smo se mi pojavili i izbacili sve iz ravnoteže. Sada će cela jedna vrsta biti uništena. Pitanje je koja će to vrsta biti, ljudska ili majmunska? Moram da se složim s vama, carice. Ne vidim drugo rešenje. Dobož, sakupili su se očevi ratnici. Izgleda da nam ne ide najbolje u ratu. Pa neću dopustiti da mi neki glupi rat spreči da pronađem oca. Molim te, pre nego što bude kasno, pokaži mi. Bežite!
li je moj otac tamo otišao? To je neistraženi deo ove oblasti. Mi ne idemo tamo. Pa mi ćemo ići. Ako preživimo danas. Hajdemo! Mina, beži! Beži! S Bogom. Ovaj rat je završen, ali sutra, ko zna? Mama! Od naše dece naučili smo da živimo u miru. Znam gde je tata otišao, mama, znam! Mina je bila u pravu kad je rekla da deo majmuna živi u svima nama. I to je ono što nas je spojilo. Znamo da je moj tata tamo, živ, zato što su mi oni rekli. Ko zna, možda mi jednog dana majmuni pomognu da ga nađem. Tekst čitali Slavica Vučetić, Slobodan Ninković, Saša Latinović, Saša Stojković. Realizacija Dubravko Badalić, Aleksandar Stojši. Sinhronizaciju na srpski jezik za Minimax kanal producirao Cabo Internacional.